Gagi Đogani potonuo od blama. Sviđa mu se ova zadrugarka. Znaju se od kad je ona bila devojčica. Gagi Đogani ustao je za crnim stolom i otvoreno priznao da mu se sviđa Ivana Šopić. Lunin otac rekao je da Ivanu zna od ranije, a već je pred drvetom mudrosti otkrio da mu se Šopićeva i fizički dopada. Osjetio sam njenu energiju još prvi dan. Ona je bila u mojoj plesnoj školi dok je bila klinka. Danas smo razgovarali. I dalje je ista. Dopada mi se fizički. Ostaćemo prijatelji i to je to. Rekao je Gagi, a Ivana se nadovezala. Hvala ti, Gagi. Ja sam imala 10 godina kada sam bila u školici. Iskreno sam posumnjala na to. On je meni to otvoreno rekao. Ja sam rekla da možemo da popričamo. Meni je on ovako super.